vaš najveći profesionalni uspeh? To što nisam više beležnik događaja, nego kreator razvoja, radim radionice po selima, sad je trenutno na programu Žena u agrobiznisu. Čitaoci čitaju ono što napišem i gledaoci gledaju ono što sam snimio. A neuspeh? Pa jednom sam pokušala da promenim jednu redakciju, to je posle 5. oktobra kratko trajalo, oni su odustali od mene i od njih. Još me nisu obavestili. Ključni problem poljoprivrede u Srbiji? Neznanje. Mali posedi, iscepkane parcele, stari poljoprivrednici. Najperspektivnija grana poljoprivrede u Srbiji? Proizvodimo voće najboljeg kvaliteta i meso. Sve mogu da budu i jesu perspektivne pod uslovom da se unese više znanja i napusti tradicionalan način. A najugroženija? Stočarstvo. Biljna proizvodnja. Mi zavisimo od neba. Kakav je položaj seljaka u Srbiji danas? Jako loš. Da počnemo od toga da nije ni put stigao do svake kuće, zadruge smo uništili, prepušteni su sami sebi i opet ono neznanje. Možda loši nego ikad. Zato što su drugi postali bogati, a naši siromašni. Koliko ima monopola na tržištu poljoprivrednih proizvoda u Srbiji? Pa recimo na primjeru mleka nekoliko puta smo pokušali da dokažemo, ali to je dugačak proces i izgleda je nemoguće. Pa molio bi se reći kako da ima više monopolsko ponašanje, a to je da veliki kupci kupuju robu i plaćaju bez kamate posle 90, 120 i više dana. Da li je agrar adekvatno zastupljen u državnom budžetu? Para uvek nedostaje, ja sam subjektivna, mislim da su loše raspoređene. Moglo bi, trebalo bi da se izdvoji 3 puta više novca nego danas. Ocenite rad Ministarstva poljoprivrede ocenom od 1 do 5. I ove godine hoće da se stimuliše upravo taj mali poljoprivredni proizvođač koji se profesionalno bavi proizvodnjom hrane, to pozdravljam 4. 3. Da ste vi ministar poljoprivrede, šta biste prvo promenili? Prvo bi dala sve uslove za kupovinu poljoprivredne mehanizacije, iste kao što imaju kupci automobila Punto. Mora da se donese strategija, mora da se poštuje poljoprivrednik, da se probudi njihova energija. Koliko je poljoprivreda Srbije konkurentna na evropskom tržištu? Skoro nikako. U nekim proizvodima koje Evropa nema, jesmo konkurentni. Kako svetska ekonomska kriza utiče na poljoprivredu Srbije? To je uvek dobar razlog za sve naše neuspehe. Utiče i ona, ali ne u toj meri jer svet mora da jede. Može li poljoprivreda da doprinese ublažavanju krize? Neki agroekonomisti kažu da je budućnost u stvari proizvodnja hrane, vode i alternativne energije. I takako može samo većom ponudom, većom proizvodnjom. Kako usaglašavanje sa standardima Evropske unije utiče na poljoprivredu Srbije? Pa za sad nikako, pošto naša skupština 3 godine nije stavila na dnevni red ni jedan zakon koji treba da uredi stanje u poljoprivredi. Ja očekujem boljitak. Zašto Srbija nema zakon o bezbednosti hrane? Svi političari kad krenu kampanju Dobar dan domaćine, šetaju po srpskim selima, kad treba da se rešavaju problemi, imaju preča posla. Radi se na tome. Zašto je hrana u Srbiji skuplja nego u Nemačkoj? Zato što imamo monopol na tržištu i skupu proizvodnju. Pa zbog niske produktivnosti. Kako sprečiti odlazak mladih sa sela u grad? Pa za početak da napravimo puteve. Pa mladi nisu otišli zato što je život na selu monoton i dosadan, nego zato što je dohodak bio nizak, neizvestan. Koliki je potencijal seoskog turizma u Srbiji? Srbija je lepa zemlja, prvo moramo sami da je upoznamo, da je zavolimo i onda da je ponudimo strancima. Veoma veliki, zato što srpski i seoski turizam nudi ono što nemaju ni u hotelima sa 5 zvezdica, a to je srdačno gostoljublje. Najbolji srpski brend? Ukusna hrana i ono malo duše na Balkanu. Plodovi Srbije, zdravi i slatki. Da li gledate emisije drugog sagovornika Dvougla? Kad god nisam na terenu. Povremeno, da. Šta cenite kod drugog sagovornika Dvougla? Doslednost, ovo je jedna tema koja zna da bude i dosadna, upornost, mnogo je uradio za poljoprivredu. I ona kao i ja voli selo i poljoprivredu i taj posao radi sa ljubavlju. Šta mu zamerate? Ništa, ja mislim da je naš kvalitet i veličina u različitosti. Nemam zamerke. Šta biste mu poručili? Zara je u stvari krivac što ja radim ovu emisiju, poručila bi mu Zaharije, hvala što ste me natantali da radim znanje i manje. Da nastavi kao do sada i bolje, a može.